Gracias. Yo te agradezco las dos. Yo fui con el doctor. Moj dolazak u Stanković je bio izuzetno srećan period mog života. To su bile moje omiljena vremena da sednem na autobus i da dođem u Stanković, da to budem sa drugarima i sa svojim profesorima i da pričam o muzici po ceo dan. Sećam se da je to bio prvi put kad sam upoznala neke od svojih prvih profesora u muzici, dakle, fantastičnu Zoricu Kojić, profesorku klavira i profesorku Nedu Miletić i mnogo ljudi koji su mi stavili to seme mog odnosa prema muzici do kraja života, od toga koliko to treba ozbiljno shvatiti, do toga koliko je to sve zabavno i vredno živeti za to i dati sve. Da, to je bila, pa mogu slobodno da kažem, jedna ljubav na prvi pogled, ako se to tako kaže. Ja sam došla tu na polugodištu trećeg srednje, čini mi se. I taj moment kad sam ja ušla na taj prvi čas, mislim da je bio engleski u pitanju. U to jedno odeljenje i onako jedna opšta radost i veselje i tako jedna umetnička atmosfera koja je stvarno neobična, jer sam dosta škola pre toga promenila, dosta smo se selili, ali bez onih klasičnih stega i bez onog nekog straha, da kažem, na nivou učenik, profesori, nekako je to uvek u Stankoviću bilo jako dobro i izdiferencirano i jako dobro uređeno i zaista smo imali jednu veliku umetničku slobodu koju su nam naši profesori davali, a zapravo su nas i tekako strogo usmeravali u svoj toj slobodi. Moje prvo sećanje na Stanković bili su upravo ti prvi časovi klavira koje sam imao. Svakako da je jedno posebno iskustvo i uopšte cel taj neki period u kom sam tek upoznavao instrument. Fasciniranost pre svega i salom ovde u školi. Prvi put sam video toliku dvoranu gde sam imao prilike i da sviram. Čim sam došao, mislim da je bio već neki prvi koncert učenika, mislim da je baš bilo oko nove godine. Tako da je to bilo jedno od prvih iskustava koje sam upamtio i koje su stvarno ostale urezane u sećanju. Moje godine u muzičkoj školi Stanković kao učenika su bile, pa rekao bih, prilično kreativne. Što se tiče same škole i dana tu, pamtim ih onako radosno i srećno, jer smo svi zajedno radili, zajedno provodili cele dane, imali konstantno probe, pravili bendove, imali nastupe, gde god smo mogli da imamo nastupe. I sada, jeli, mladi imaju, učenici imaju mnogo više prostora zapravo da naprave svoje nastupe i koncerte, ali smo koristili što smo imali, tako da je, ne znam, meni je jedan jako bitan period u životu. Muzička škola Stanković je u mom životu prvo bila, da kažem, okosnica mog odrastanja i detinjstva, jer je moj otac radio još dok sam ja bila mala u muzičkoj školi Stanković, tu sam primala paketiće i uvek sam osjećala pripadnost u toj školi kao u svojoj kući. Ubrzo posle toga sam i završila nižu i srednju muzičku školu isto i vratila sam se i sada predajem trombon i kamernu muziku i ono što je najbitnije od svega, da taj duh koji je ostao od malih nogu, pripadnosti i želje da se u svakom smislu unapredi neki kvalitet, što kad sam bila đak kao svirač, što sada kao profesor, to je nešto što je ostalo uvek prisutno. Postoji nešto što se zove duh Stankovića. Dakle, to je nešto što je uvek bilo prisutno u ovoj školi i ono što je karakteristično, to je taj timski rad. Dakle, ne samo među učenicima, nego i među, evo sada, kolegama koji su zaista tu uvek jedni za druge da pomognu i da nauče đake najbolje što mogu. Kao što sam rekla, to je ta jedna sloboda gde smo mi zaista imali divan odnos sa našim profesorima i imali smo jedno duboko ubeđenje da su oni naši pre svega prijatelji kojima možemo da se obratimo u svakoj nekoj prilici kada imamo pre svega naravno neki problem. Bili su uvek tu za nas da nas razumeju, saslušaju i pomognu, jel, da eventualno nešto rešimo što nam nije baš najjasnije.
U muzičkoj školi Stanković radim već 27 godina, gde predajem harmoniju i muzičke oblike. Već dugo godina sam rukovodilac teorijskog odseka. I ono što mogu da kažem kad sam počela da radim, a to se i odnosi na sadašnje vreme, da se duh škole Stanković ogleda u zajedništvu, srdačnosti i međusobnom poverenju koje vlada kako među profesorima, tako i u odnosu profesor učenik. Ja sam u muzičkoj školi Stanković, profesor harfe, nešto manje od 20-ak godina i zaista mogu da kažem da je muzička škola Stanković jedina, posebna, jedinstvena i drugačija u odnosu na druge muzičke škole. Razlikuje se po energiji profesora, po tom jednom kolegijalnom odnosu među kolegama, po atmosferi koja vlada u školi, po prosto kvalitetu učenika. Je li zaista da možete da čujete jedan visok nivo izvođaštva kod te dece? U Stankoviću nešto specijalno što nisam primetio drugde, pa rekao bih da je to najviše provođenje vremena između učenika jedni sa drugima i rad jedni s drugima i druženje kroz zapravo muziku. Toga naravno imaju u drugim školama i vani i tako dalje, ali nekako je posebno je naglašeno u Stankoviću, rekao bih. Naravno, ono što isto izdvaja Stanković u drugoj škole je džez odsek, jeli? Što se tiče te neke druge strane, rekao bih, druženje kroz rad i rad kroz druženje. I kao rezultat takvog rada moram da kažem da naši učenici, posebno u srednjoj školi, već dugi niz godina godišnje otprilike ostvari oko 70 nagrada, što je jako puno, da jako mnogo učenika upišemo na muzičku akademiju, pa mogu da kažem da smo vrlo zadovoljni našim radom. I ono što bih poručila našim učenicima, a to je da kad završe muzičku školu Stanković, s ponosom mogu da kažu da su bili deo velike tradicije, odnosno škole koja je osnovana još u 19. veku i koju su završili mnogi umetnici i pedagozi u Srbiji. Pored novog instrumenta koji smo dobili i uslove u kojima radimo, koji svakako doprinose jednoj boljoj radnoj atmosferi, koja se kasnije oslikava rezultatima naših učenika na međunarodnim takmičenjima, na festivalima, na domaćim takmičenjima, na koncertima koji su zaista uvek prepuni. Ali ono što je posebno jeste ta drugačija energija muzičke škole Stanković koja je zaista prepoznatljiva. Učenici muzičke škole Stanković su zaista izuzetne ličnosti pre svega. I mali i veliki i osnovci i srednjoškolci, oni su umetnici. Zato najpre mi znamo u našim učionicama i u našoj predivnoj sali u zgradi u Kneza Miloša 1A, ali svaki put kada su se pojavili van granica škole na brojnim gradskim događajima najvišeg ranga, jer ne zaboravimo da učenici muzičke škole Stanković svih odseka i svih uzrasta učestvuju u koncertima u saradnji sa Kalemegdanskom tvrđavom, da učestvuju u koncertima u saradnji sa Skupštinom grada, da naši džezeri sa velikim uspehom nastupaju i u glavnom programu renomiranog Beogradskog džez festivala. Ja se bojim da ću zaboraviti mnoge sale i mnoge festivale na kojima učestvuju. Tu je saradnja sa Kulturnim centrom Beograda takođe, sa Domom vojske i sa brojnim velikim dvoranama, uključujući i onu najznačajniju, a to je velika dvorana Kolarčeve zadužbine. Bilo gde da su se pojavili, vi niste imali utisak učenika, nego pravih umetnika. Oni su harizmatični, oni sviraju fantastična dela koje pripremaju sa svojim zbilje izuzetnim profesorima, vezuju pažnju publike i nekako privlače i nove učenike koji, podstaknuti njihovim primerom, mole mame i tate da ih dovedu baš u muzičku školu Stanković, što nam je uvek ogromno zadovoljstvo. Nakon svih ovih nastupa, naši učenici, a to je najveća nagrada, se plasiraju vrlo visoko na svim prijemnim ispitima, na muzičkim akademijama, u Beogradu, u Novom Sadu, u regionu, pa čak i šire, i uvek smo zadovoljni da nam se ponovo vrate kao profesori.